da li si ti u trenutku kada je Šaban dobio prvi žuti karton razmišljao da će osim da promeni čuvara na Maradoni? Da će eventualno tebi da kaže uzmi ga ti sada? Pa nisam. Ne bi mene gurao osim na ipak Maradona od mene niži faktički za pola tela bio. Nisam o tome razmišljao, znam da sam bio spreman da pazim Kaniđu, to mi je rekao. Obrati pažnju na njega, vrlo je brz. Maradona kad primi loptu i ne gleda, on odmah njemu upućuje, znači budi skoncentrisan na te detalje, nemoj da ti iznenadi, pazi ga maksimalno i ja sam se skoncentrisao bio na to da njega sačuvam i dobro sam to obavio. Je li opak? Pa jeste, nezgodan, brz. Provocira, da. Aha. Malo sam morao i grublje da jedno, dva, tri puta uđem na njega i da vas vrati malo šta ga čeka i tako.